Ne znam kako je tvoje iskustvo do sadašnje, ali moje kroz razgovor sa ljudima koji imaju više različitih interesovanja je da oni pa na neki način to smatraju svojom lošom stranom i obično njihovo pitanje kao ali kako ja sad da se fokusiram samo na jednu? Jer zapravo treba da se fokusiraju samo na jednu koliko to njihovo biće odbija, hajde kažem. Drago mi je što si postavila to pitanje, zato što veliki broj ljudi dolazi na psihoterapiju sa istom nedoumicom. Zapravo odlični su u svojoj struci, ali shvate da zapravo imaju i neki hobi, neko interesovanje i pitaju se da li treba da usmere svoju energiju na to. Da li je to zapravo njihov pravi poziv i neka svrha u životu i kako da to integrišu. Ne mislim da je nužno ako imamo više interesovanja naša negativna strana, zapravo se pokazuje da najuspešniji ljudi u svetu su ljudi koji imaju više interesovanja i da oni koji su u stanju da ih objedine postižu uspeh van nekih drugih mogućnosti. Ako smo mi super u nauci, a talentovani smo i za javni nastup, možemo postići nešto jako uspešno u biznisu. Ako imamo, na primjer, dobre osobine za što se tiče kreativnosti, a bavimo se IT industrijom i možemo to da povežemo i da budemo i IT dizajner, user experience dizajner, da idemo na razne konferencije da pokažemo te talente. Tako da s neke strane, ako imamo više interesovanja, a umemo da ih dobro integrišemo, ona će biti naša prednost. Ako imamo puno interesovanja, a ne možemo nekako da ih spojimo ili prosto da gubimo previše vremena na razne stvari, onda će doći do konflikta sa samim sobom gde ja treba da usmerim svoje vreme i energiju. Na taj način, ja uvek kažem da ljudi treba da budu ekspert u nečemu i o svačemu da znaju po nešto. Da je to otprilike neki najbolji put, a da ne možemo biti u svemu fantastični, da su to jako mali broj ljudi na svetu koji su izuzetno talentovani i oni možda mogu biti više u oblasti fantastični i jako uspešni, ali većina nas prosečnih građana sveta možemo da budemo dobri u svojoj profesiji i da imamo talente za još neke stvari kojima ćemo dodatno uživati. Da budemo dovoljno dobri. Da, upravo. Ali da ne prihvatamo, da se ne merimo. Kako je to, recimo, ljudi često vrlo upadaju u zamku da se mere, pa čak i kao mi nešto hobi, sa onima koji su najbolji u tome i koji su posvetili svoj život u tome. Ja mislim da to počinje od detinjstva, zato što kad dođeš u školu, prva stvar koju te poređa jeste onako po visini i ti hteo ne hteo usvajaš neku ideju gde si ti na lestvici. Po uspehu u školi, da li sam ja negde vrlo dobar, odličan, najbolji u razredu. I nama društvo od najmanjih nogu šalje poruku gde si ti u ovom društvu, koja je tvoja neka vrednost, jel te? I na taj način, kad krećemo da se bavimo nekim stvarima, mi imamo potrebu da se poredimo sa njima. Ono što mi ljude učimo na psihoterapiji jeste da se porede sa samim sobom, da li sam ja bolji od sebe juče, gde sam ja posle godinu dana, na primjer, kad krenu da se bave nekom oblašću, ali da zapravo te ljudi koji su jako uspešni mogu da im budu neke vrste mentora, neko koji im služi kao primer, nešto čemu oni teže, ali da nije okej da se kao početnici porede sa ljudima koji su uložili 10-20 godina da bi stigli tu gde jesu. To može biti vrlo disfunkcionalno, dovesti nas do straha da ne uspemo, ideje da smo mi manje vrijedni, da mi to nikada nećemo ni moći. I ono što se često zaboravlja jeste odakle mi potičemo i koji su bili naši resursi. Znači, prosečno neka osoba kad krene da se bavi sportom ili bilo kojom oblašću, možda ne vidi pozadinu da je neka druga osoba s kojom se poredi imala daleko bolje uslove za početak. A onda meri njihov uspeh i kaže ja sam mnogo neuspešniji. A ne zna da, na primjer, ta osoba može da plati privatne časove i privatnog trenera, da može da putuje u inostranstvo na turnire, da se više takmiči. I onda ona misli da je njihov talent nije jednak. E, ova osoba je talentovanija od mene. Ne, možda ona ima neke druge stvari koje ti nemaš u tom trenutku, pa nije okej da se poredite. Na taj način mi se trudimo da kada osoba dođe, sagledamo koji je uzor, da to bude zdravo i funkcionalno, da neko bude neki svetao primjer kao čemu teži, ali da istovremeno pogleda neke svoje resurse, kapacitete i objektivne mogućnosti. Naprimjer, nismo ni svi jednako talentovani za sve, ima i smisla čak se osvestiti da li možemo i da postanemo tako nešto veliko. Možda ne možemo u tome o čemu su nam rekli roditelji u košarci, na primjer, ali smo odlični u nekoj drugoj oblasti koja, na primjer, nije bila prepoznata u kući kao dobra, kao vrijedna, kao nešto će biti cijenjeno i tu možemo biti zapravo izuzetni. Tako da se kod nas na terapiji koriste neki individualni pristup. Hajde vidimo ko si ti, šta ti zapravo možeš da postaneš i da neko budeš bolji od sebe. I na taj način ćeš ti biti najbolja verzija. E sad, baš da se poredimo sa nekim najboljim ljudima na svijetu, može da bude super pokretač, ali ne bi trebalo da bude nešto što nas dovodi u osjećaj neke niže vrijednosti, stalne anksioznosti, ideje da mi nismo dovoljno dobri. Ako to osjećamo, onda je to pogrešan način na koji se poredimo. A gde je razlika između toga, kako da nekako osjetimo u sebi, ja imam različite interesovanja i želim da ih objedinim ili želim da se bavim svime time, a s druge strane,
bežim od odgovornosti, preuzimanja, rigi i tako dalje. Gde tu postoji razlika i kako da ne zađem u taj moment? E, super, ja sam multipotencijalista i baš me briga za sve. Kao sad mogu malo ovo da radim, pa sutra malo ovo, a da nemam zapravo nikakvu odgovornost. Da. Pa, mislim da posle nekog vremena možeš da popričaš sama sa sobom šta zapravo stvarno želiš. Ako nešto jako želiš, tu najverovatnije da osjećaš veliki strah. Jer kad mi je stalo do nečega, mi imamo i neku ideju da bismo mogli da ne uspemo, da možemo da pogrešimo, da će neki drugi da nas procenjuju. I ono o čemu se po meni dosta ređe priča jeste i strah od uspeha, gde mi stalno imamo doživljaj da možemo biti procenjeni kao loši. A niko ne priča o tome šta se desi kad ljudi dobiju potvrdu da su dobri, onda je ljudima jako veći problem da ostanu u tome. Meni se čini da, to što si lepo rekla, ljudi kad kažu odgovornost, da je to jednako strah od neuspeha. Ne, najčešće se kod klijenata osvesti da zapravo odgovornost jednako uspeh, to znači da ću postizati još više uspeha, to je još više odgovornosti. Ja nisam spreman za to. I tu držimo neku granicu i pobegnemo. Ne zato što zaprosto ne možemo da ostvarimo svoj neki talent, nego što smo uspešni, onda se više očekuje da potvrđujemo taj uspeh, očekuje se još manje da grešimo i samim tim naša odgovornost raste. Ako to prepoznaš da imaš taj neki strah od narednog koraka, onda možeš da odlučiš da to bude tvoja naredna zona razvoja ili da sebi kažeš dobro, ok, ja baš nisam za neke velike stvari, nemam tu želju, bit ću zadovoljna da u raznim oblastima dostignem po nešto i onda ću da se povučem. To je neki mentalitet koji meni odgovara i sa kojim ću ja biti srećna i zadovoljna. Ali ako proceniš da imaš problem samo da pređeš tu lestvicu i korak, onda radiš na tim kapacitetima da ih ostvariš da bi išla dalje. Znači to je uvek prelomni neki trenutak. Mislim da ako neko mnoge stvari interesuju, naprimjer postoje ljudi koji nauče da sviraju klavir, ali nikad ne žele da budu neki svetski pijanisti, nauče da igraju košarku, ali ne žele da budu u nekoj, da idu na neko takmičenje. Posle nekog vremena, normalno ti sportovi aktivnosti nisu više interesantni, oni prelaze na neke druge. To je prosto te različite zone interesovanja. Ali ako si ti primetila da ti dobro ide i onda si osetila strah za naredni korak, e, to je onaj trenutak gde bi mogla da se pozabaviš sobom, što je meni legitimno, ali isto tako mi je legitimno da neko kaže, ali ja nisam spreman, ja to ne želim, ili prosto previše mi da sam u centru pažnje, nemam još uvek kapacitete za to, kad budem bila spremna to ću uraditi. I za kraj postavit ću ti pitanje, koji je, hajde kažemo i tvoj, recept za posticanje i za razvijanje radoznalosti? Pošto to je nešto što kako odrastamo i počinje vrlo često da se gubi ili da zanemarujemo taj deo svog dečijeg bića. Pa ja za početak uvijek predložim klijentima da se sete šta su volili da rade kad su bili mali, gde su trošili svoje slobodno vrijeme, šta ih je činilo srećnim. I obično ljudi se prisete nekih stvari na koje su potpuno zaboravili, da su jako volili da crtaju, ali su u nekom momentu prestali da crtaju, da jako vole da šetaju, da se bave fotografijom, ali oni više ne fotografišu, da vole da pišu, ali su u nekom momentu dobili poruku ti ne pišeš dovoljno dobro da bi bio pisac, pa ne možeš time da se baviš. Na taj način, kad osvestimo mesto gde smo posljednji put bili srećni i autentični, možemo tu da krenemo ka svojoj radoznalosti. Ili, na primjer, ako se setimo da smo jako volili hemiju, ali su nam ljudi rekli neće ništa biti od hemije, ne treba da završiš taj fakultet. Ok, možda ne možeš da završiš fakultet, ali možeš da kupiš neke instrumente, možeš da odeš na neko predavanje iz hemije na fakultet, da oslušaš nešto, pogledaš dokumentarnu emisiju i da zadovoljiš tu tvoju želju. Kad jednom krenemo da zadovoljavamo svoje želje, radoznalost prosto onako raste i budi se i dalje i imate potrebu da idete na sledeće. I ono što najbolje po meni budi radoznalost jeste kad odete tamo gde su radoznali ljudi i onda dođete u tu atmosferu, ljudi pitaju pitanje i vi shvatite da postoje još neki ljudi koje to zanima i onda vas ponese ta energija. To, na primjer, može da bude neka Facebook zajednica gde ljudi dele iste interesovanja, postove, članke, grupa, događaje kao ove koje ti organizuješ i prosto oni bude u nama ideju da treba da tražimo još i da naše ideje šta je za nas zanimljivo su sasvim okej. Okay. Jer vrlo često smo dobili socijalnu poruku, pa nije baš okej okay da te zanima matematika, nije baš okej okay da te toliko interesuje ta astrologija, to je za neke glupe ljude, pa se onda malo postidimo oko neke svoje teme zainteresovanosti i na taj način ti prosto pratiš, aha, gde se ja osjećam dobro, gde bi ja pročitala još, šta bih ja to još uradila i slediš taj put.